Neće im biti lako. Već u zadruzi već je počelo turbulentno. Naime, večeras se glasalo za najumišljeniju osobu u reality, a nakon glasanja saopšteno da je izabrana Dalila Dragojević. Čim je to čula, napravila je scenu i počela da se svađa sa ostalim zadrugarima jer joj nije prijalo da to čuje za sebe. Večeras nas u zadruzi očekuje pitanje novinara, kao što to uvek bude, verovatno će večeras na površinu isplivati mnoge tajne ukućena. Očekujemo da vidimo ovo brutalno veče kako će proći.